Dobar dan svima, meni je opet pripalo čast da u slučaju Vlade Jovovića završimo ovo predstavljanje koje je bilo predviđeno u januaru, a u slučaju Predraga Sikimića da predstavim fudbalera koga smo juče potpisali i koji je potpisao ugovor do kraja tekuće sezone. Verujem da nije potrebno trošiti reči o tome ko je Predrag Sikimić, svi dobro znamo da je to jedan prekaljeni napadač od koga očekujemo dosta, a prevashodno da utiče na to da budemo u mogućnosti da probijemo bunkere svih timova koji se budu opredelili za takvu vrstu igre u nastavku sezone. S druge strane, Vladimir Jovović je dečko koji je već nastupao za crnogorsku reprezentaciju, igrač koji je sa nama već 5 meseci, gde smo danas ozvaničili nakon što smo u toku prethodnih nekoliko nedelja uspeli da se usaglasimo sve vezano za iznos trenirane kompenzacije sa sudijskom i danas je meni pripala čast da ih obojicu predstavim. Pa prije svega, dobar dan svima. Želja koja nije bila ostvarena u januaru, evo, ostvarila se sada, negde 26. januara, čini mi se, trebala je da bude moja promocija u Crvenoj zvezdi, ali to se nije desilo. I evo, posle skoro 6 meseci, 7, konačno, i posle 3 mjeseca treniranja, 4 sa Crvenom zvezdom, konačno je došla i ta promocija i presrećan sam, kao što sam bio u januaru, kada sam trebao da obučem crveno-beli dres. I evo, nadam se da ću u crveno-belom dresu pokazati sve što znam i da ću dati svoj maksimum i stvarno sam presrećan što sam napokon postao član Crvene zvezde. Pozdravim sve. Što se tiče ovog prelaska u Crvenu zvezdu, malo je reći da sam srećan. Primarni cilj postoji, to je titula. Biću još zadovoljniji i još srećniji ako uzmemo. Za mene je jedna velika satisfakcija, za mene, za moju porodicu. Velik izazov, pre svega velika obaveza. Na meni je da se što pre uklopim, da se prilagodim novim zahtevima. Jednostavno, verujem u pozitivan ishod prvenstva, verujem da možemo da uzmemo titulu i sigurno da verujem u to da mogu da pomognem ekipi. Prilagodit ću se maksimalno, bit ću u službi tima i igrao 5 minuta, poluvreme ili celu, sigurno ću dati svoj maksimum i verujem u to čvrsto. Pa ovo je jedna ekipa koja je u uspunu forme i jednostavno moram da verujem u to da će brzo se prilagoditi novim zahtjevima. Ja sam sad sa trenerom sarađivao već godinu dana u jednoj jakoj ligi kao što je Premier Ruska liga, tako da ja moram da budem pozitivan i verujem da mogu da pomognem ekipi kao što sam rekao. Pa dobro, što se tiče tog incidenta sa sudijom, evo i ovom prilikom želim da se izvinim svima koji su prisustvovali tom događaju, a naročito želim da se izvinim sudi Novoviću. To je bila jedna moja glupost zbog koje sam najviše ispaštao ja, pa i onda moj bivši klub Sutjeska. Sve u svemu, što se tiče ovoga drugog pitanja, pa nije to da je desna strana bila loša. Sve funkcioniše dobro, ekipa je, kao što je rekao moj kolega, u usponu. Mnogo igrača je izrotirano i mnogo mjesta, na mnogim mjestima može da neki igrač odigra. Znači, ima više polivalentnih igrača, tako da nije u pitanju tačno jedna pozicija, nego može da se odigra više pozicija i ta desna strana ne škripi, kao što vi kažete. Pa samo na reprezentativnim nastupima sam igrao na toj desnoj strani. Što se tiče kluba bivšeg, igrao sam na poziciji iza špica i poziciji lijevo. Da prokomentarišeš? Mogu, vrlo rado. Sigurno jedna nezgodna situacija koja nema opravdanja, ali ja moram da kažem
da je moj otac veliki zvezdaš i on je na toj tribini bio sa mojim mlađim sinom Matijom. U tom trenutku su mi proradile neke emocije, tako da ja sam eto otočao na tu stranu i to je sigurno bio neki, da kažem, neko radovanje upućeno njima. Daleko od toga da sam ja teo armiju, kako se udjelio da provociram i... Ali evo, kao jedno izvinjenje, ali daleko od toga da sam ja to uradio ka njima. Znači, to je bilo upućeno mom ocu. Najiskrenije. Pa ovako ispada kod da vas izveštavamo s neke fudbalske utakmice kod koga je lopta sad u posjedu i to, ali da samo očutim ja sad na to i da se nadamo da će sve biti gotovo u ponedeljak i javnost će biti blagovremeno obaveštena, pošto ovako ispada stvarno kao neki prenos uživo, a uvek kada su specifični pregovori u pitanju, do konačnog trenutka je najbolje ne izvješnjavati se. Sigurno, najveći izazov, da kažem, neka kruna karijere, da kažem, primarni cilj je titula, tad ću biti najsrećniji i posle toga da nastavim dalje, ali sigurno najveći klub u mojoj karijeri i jako sam zadovoljan i jako sam srećan zbog toga. Pa sigurno da ima utjecaj to što smo godinu dana proveli u jednom klubu, u jednoj jakoj ligi kao što je Ruska. Prvenstveno sam relativno dobro počeo, tako da osjećam se dobro. Tako da za ostalo ćete morati njega da pitate. Ja sam ovdje presrećan, meni je ovo kruna karijere i kad bi ta titula došla, to bi bio jedan dobar pečat i ja bi bio presrećan, kao i moja porodica. Pa ponovo kažem, desila se ta glupost. Ne znam, iskreno, ne znam šta mi se desilo u tom trenutku. Bio sam kapiten ekipe, igrao sam derbi crnogorski protiv Budućnosti. Stvarno, ne znam šta se dogodilo u mojoj glavi da napravim tu grešku. I kao što sam i prije rekao, to je sad, juče, teško sam prešao preko toga, ali šta je tu, moram da idem dalje, to sam zaboravio i ponovo kažem, izvinjavam se svima koji... kojima sam naneo štetu prilikom te moje pogrešne, tako da kažem, situacije. Pa već koliko 4 mjeseca treniram sa ekipom, momci su stvarno izvanredni, dobro rade, kao što znate u Crvenoj zvezdi su skoro najbolji fudbaleri iz domaćeg prvenstva, čak i igrači koji su sa strane napravili veoma velike karijere, tako da je konkurencija veoma jaka. Ja sam tu, nisam igrao 6 mjeseci, treniram dobro, treniram jako i nadam se da ću dobiti svojih 5 minuta kada šef procijeni da to treba da bude i nadam se da ću ih iskoristiti. Sigurno, sportski da se nadam i pozitivno sam maksimalno, ja sam u službi ekipe, tako da na šefu je sve ostalo. Na meni je da radim, da se trudim, da dajem maksimum svoj i da sve ostalo je na njemu, ja ću to da poštujem.